Predsjednik fudbalskog kluba Trajal Predrag Vukićević podneo je ostavku na ovu funkciju, kako je obrazložio, iz moralnih razloga. Šef stručnog štaba fudbalskog kluba Trajal Predrag Pešić smenjen je sa ove funkcije zbog loših rezultata u prethodnom periodu, odnosno jer kao trener Trajala nije ostvario ni jednu pobedu. U ime kluba na konferenciji se prisutnim novinarima obratio Milan Gašić, kapiten kruševačkog prvoligaša. Sinoć od nekih 8 sati do tamo 12, pola 1 smo imali taj upravni odbor gde je gospodin Vukićević dao neopozivu ostavku iz, kako on kaže, nekih moralne odgovornosti i razloga. Pričali smo dosta o tome, kako stoje stvari, kako je on sam rekao i kako smo se mi svi složili, on se i nije baš snašao na toj poziciji kako treba. Ko će biti novi predsednik, ne znamo, sednica je zakazana za 1. novembar, to je za 7 dana, tako da do tada ima vremena da vidimo šta i kako. Što se trenera tiče, pa ne znam, možda bi bilo normalno po svojih rezultata. Mi smo prethodnog trenera smenili, koji je imao možda dva put bolje rezultate od ovog sada što je bio. On sam nije teo da da ostavku, čak nije ni video razlog zašto bi dao ostavku. Mi smo sinoć i o tome pričali i doneli smo odluku da ako je prethodni sa boljim rezultatima bio smenjen, da i ovaj sad treba bude smenjen. Gde se on nije složio, naravno, ali, bože moji, nadam se da ćemo lepo da se rastanemo. Sad u nedelju i sledeće kolo imamo pravo da pomoćni trener vodi utakmicu. Imamo pravo na dva kola, tako da će Ivo Radivojević voditi ekipu u nedelju i najverovatnije protiv Dobanovca dok ne nađemo neko rešenje do tada. 16. kolo je svakako pred igračima 13. plasiranog na tabeli Prve lige Srbije, kruševačkog Trajala, u nedelju kada igra u Lazarevcu protiv 9. na tabeli ekipe Kolubare. Posle 13 utakmica bez pobjede, ne znam šta može se očekuje, pritom da je situacija ovakva kakva jeste. Tako da opet imamo dosta povređenih igrača, imamo igrače pod kartonima, smenjen je šef struke, predsjednik je otišao, sad kad se skupi treba namestiti glavu da se ode tamo i da što bolje se vratimo kući. Gašić se još jednom dotakao odlaska predsjednika kluba Predraga Vukićevića iz Trajala. Pa niko nije očekivao, mislim, to je onako bio šok za sve nas, ali opet kažem, bože moj, ako je čovjek odlučio tako, sigurno ima neke svoje razloge i idemo dalje, moramo dalje da idemo, šta radimo. Jedino što nakon ove konferencije za novinare možemo da kažemo jeste da se nadamo da se sa 13. utakmicom bez pobede završio loš niz Trajala.